Trebuie să nu ferau și... Every day. Except Saturday and Sunday. Yeah. Saturday and Sunday. Koliko će biti? Blizu 15 godina. Ja sam 10 godina i sada stalno doma. Nisam se biti. A ovo je bilo prije. Ja mislim da on još onda već ni puši. Ma je veći, pa ču sam ja odavno da on ne puši. Božavkica. Ja kad si te muke dao. Zašto ti je muke dao? Ja sam po kurnu ti dobio kak ima dinar kod rada, da bo utimili. Radi cigaretova? I da gremo radi salam, samo da ja cigaretov nabavim. Neću kaka ubiti. A nema. A miru je. Dobar, da mu cigareta, sorry da gremo s miru, da ga ćemo s miru pođi. Da mu cigaretov nabavim. A ima, on ima brod isto, pa mu nešto se pokvari motor i nismo odavno bili van. Pa ga misli prodati sad. Kada ja to čuma, ja se što ima 15 godin više da ne puši, ja nisam odavno. Evo, sad bi se, ja mislim, malo puk se ja došao tamo. Da. On je bio par godina pokroz ja došao u pensiju. On je bio vamo ja. 73. Kaj je to bilo? A meni je sad punca ove godine 20 godina. Je. Vidje 15 godina sigurno. Da, 15. Na veze, ali... Šta se je dogodilo? 13 ili 16. Vlatko, šta se je dogodilo? Kalebi. A tira Kalebi, ja govorim da se nešto dogodilo kako diže ruke. On je Martin. Nije sestru Anđelku, ni nju nisam. Nju nisi vidi isto. Kad je ona bila, ovo nisam vidio. A ona je bila, ja mislim ona par puti bila ja.